Audacity. Huh? Audacity, Audacity. Znaš, ima novo. Kupio sam prsten. Dosta je bilo čekanje. Nervira, kretin. A tebi? Tebi ću da otvorim pansion. Sam dala para za dokolaciju. Pa kad sam ja da dobim pansion? Duro, brate! Hoćeš da kupiš 12 metara trošnog kabla? Sina, vi preuzmite kabel pa se obesite vam brže od udre. Gde si, mlado ženja? Evo, sina, polako. Polako, matore, smiri se. Ovo ste narokali vodke. Znači, bio kiza, a? Bio kiza, matore, slušaj. A nije bio? A bio je. Slušaj, matore, znači, pare do večeras, okej, brate. Znači, viš, novo sve, brate, ono, balansovane, sve full. Matore, slušaj, imaš lovu. Brate, rekao je nam, znači, do večera, stvarno, nema zajebanci s tim. Ma neka duga, bre, verujem. Znači, nemoj te fore, da jebat ću. Neće nas jebati, ja ću to da rešim. Ma, lepo glasu gdje. Daj, bro, jebi, brate, ti je Laza, brate. Matori, znači, slušaj, jebi, ako, ako mu ne doneseš pare, stvarno ćemo da ne jebemo. Daj, reci mu, brate. Matori, ti kažem što. Brate, ljubite, brate, dađi, alo. Evo mi. Čure, nema se si... Matori, dobro, brate, nema. Čuro! Koji ti kurac jebote? Svi bi porljeli za čortakinja blajva tipu sa tetom, e. Brate, ej, jel kupe bar koda, a? Da, da. Ma da, se da. Šta si nešto, bre? Šta gledaš ta sranja, mislim? Normalno? Šta šta gleda? E, brate, gde si? Ja sam mislila ćeš da ispališ. Pa kupo sam prsten, si mi donalo? Ja sam autor i original, da čujem. Ne, jel smijemo ovde uopšte? Ma nema nikog. Dođi, vidiš tu samo za šimike. Vi? A? Šta misliš za Brown, čovječ? Šta će mi Brown? Pa vidi ovo ko Stark ili neki... Pa crne, u sako. Ma kakav crni sako, čovječe, Brown, da si uzu bol, da ti vidi. Pa što ne idemo kod tebe, Gaj? Nemamo vremena, ajde. E, znaš šta, na stranu slovo zezanje, ali meni sve da nije jasno što ćeš ti da se ženiš, čovječ. Pa vreme mi je. Što? Pa zato što si klinac, zato što ćeš i za 5 godina isto biti klinac, razumeš? A daj. Realno, meni cijela ta stvar sa Kiki nikad neće... Šta? Pa samo ti kažem da je nešto nerealno, zato što treba da znaš to. I u našto ličiš, čoveče. Eto. Što, što mi fali? Joj, Đuro, je, stvarno te volim ko brata, ali ti realno kažem da... Grešiš. I žao mi je zato što ćeš bez veze se zezaš. E, nemoj da mi prodaješ te tvoje ženske fazone, nevena si čula. Kakve ženske fazone, što možeš? Pa to znaš tu da mi tu... Slušaj, meni je bitno da ja znam što osjećam. I to je to. Dobro, brate, ja ti samo kažem, sjebaćeš se. Ne bih voljela da se sjebaš. E, nemoj da brineš. E! Mogu samo da ti pročitam nešto? Ne, nemoj da se ja brinem za tebe, tako da žurim, izvini. Čekaj, stani, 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 što se ljutiš odmah, stani. Pa, teo sam ti pročitam samo nešto što sam spremio za Kiki. Ajde, ako je kratko i kasnim zbog tebe. Čovek i žena su jedini problemi svemira. Dobro. I to kroz ljubav, koja je jedina njihova sudbina i misija. Mislim da je genijalno samo izbaciti i svemir i... Vidimo se sutra, aj čao. Ma, nemaš pojma. Siđi kako si se i popeo, ajde, brate. Pa kad sam se sve ogledao sam na gore, ja sam gore na dole. Zatvori oči, spusti se opušteno, veruj. O, brate, zašto lepo ne zoveš vatrogasce? Brate, zvao sam, neće dođu je. O, brate, kako dolaze po mačke? Brate, dolaze po mačke, ali neće po pičke kao ti, razumeš? Siđi slobodno, jebo. Brate, jedi govna, znaš? Brate, što si ti popeo gore? Gde si, brate? Isto da jedeš govna. Gde si ti, brate? Ha? Ha? Šta se smeješ? Šta se smeješ? Pitu si se, a? Znaš ko te traži? Ko? Pogodi. Ne znam ko. A ne, razmisli, ko možda traži? Ko tebe možda traži? A? Ko? Ajde, maturi, pametan si dečko, mladoženje, sve u fulu, ajde, ajde, smisli. Ko te traži? Logično je, veruj mi. Tebe traži ko? Kiki. Ajde. Jebalo te, bre, Kiki. Ajde, sere, nemoj tako da pričeš, čuo, ali jedi kurac i tebe i to jebene Kiki. Brate, molim te, umukni!
Šta bre Kiza? Šta Kiza? Kiza, maturi, traženje smo cijelom kraju, brate. Najbali smo kao žuti, razumeš? Ovaj se debil popeo gore, brate. Pogledaj sinovo šta je uradio. Brate, odvalio ga! Ej, jebi ga, izvini, brate. Sme za ljubav, brate. A šta sad da radim kad nemam pare, brate? Imaću sutra, nabaviću sutra. Nemam. Nemoj tu for, molim ti, daj pare. Nemam, brate, nemam, ozbiljno, nemam. Nemam vadi di... pare, vadi pare kad ti. Nemoj da me drkaš, jebote. Nemoj me prljaš, nemoj. Šta on radi, brate? Šta radi? Uzme, brate, pištolj, ima jebeni pištolj, brate, uđe u prodavnicu, uzme, brate, ceo pazar, razumeš, brate, muči ljude, brate, muči će i nas. Kaže, brate, daj pare, razumeš, kaže, daj pare, daj... Brate, umokli! Ne znam šta da radim sad, brate, ispeglaći situaciju sa Kizom, znaš da me gotivi, brate. Kunim ti se, srediću stvar, evo, kunim ti se. Ajde, zakuni se u kiki. Molim? Zakuni se u kiki. Jedi govn. Puši kurac. Pićo, aj molim te, me spusti, Pićo, ajde. Filipe, daj da krenemo, molim te, što si takav čovjek, brate? Moramo da stignemo u fabriku za sat vremena, ej. Aj, skulere me, molim. Kiki nastupa za sat vremena, moramo da krenemo, brate. Ne zanima me, bre, tvoja kiki više, ne zanima me, bre. Moramo da... Imaš ti pare za prevoz? Nemam pare, dao sam slinom za kable, jeba. Dao si pare slinom za kable? Da, dao sam pare slinom za kable. Dobro, moramo krenemo, moramo peška, no... Ne, ajde, sedi na 5 minuta, molim te. Ali 10 metara dalje. Ej, jedi govn. Brate, ajde da me spustite, pa idemo, da idemo svi zajedno u fabriku. Ile, šta je problem? Ne razumem, čemu je problem, šta je? Ne, nema problema nikakvi, nije, nego samo, pusti dečko, doći. Pusti, hajde. Dobro, hajde, doći. Primećeno je posljednjih dana da mnogi ulaze, piju česmovaču, drkaju za džabe, pa smo rešili malo da promenimo. Sad jufur 10 eura. Ja ne pijem. Ali, a tvoj drugar? Ne, evo, gospodin, ako mogu da objasnim problem. Mi smo studenti, ono, makroekonomije i teli bismo da malo, da se provedemo, ono. Pa da. Smo učili. Da. Pa ste samo nemojte da preučite. Ne, nećemo, samo da... Da. Daj, ne zajebajte ljudi. Nećeš, bravo, dobro je. Znate, ajmo Gabi, a? Ajmo Gabi, ti me zajebaju, a? Ajde, pusti ovo, ajde. Ništa lično, e. Ovo, nemoj da se kompleksiraš uopšte. Nabavaj lovo i ući ćeš. Primamo i dinare. E, požuli, zatvorit će. Ja se izvinjam, gospodine, samo ako nije problem da mi pozajmite nešto sitno, imao sam... 100-200 dinara. Nemam sitno, može žvaka. Može žvaka. Poslednji. Ište je sladak pas. Samo čini se kad mu treba friziranje, ja mogu za 1000 dinđi da vam ošišam, okupam i sfriziram. Sad sam mislio, gospođo. Nije provokacija, volim pse, gospođo. E, devojčica, ako nije frka, molim te mi pomogneš. Ne, znaš kako, nije ni meni niko pomogao, tako pomozi samo sebi, love you. Jedi, bregon. E, brate, imaš nešto sitno? O, gospođo, izvolite. Ako nije problem da mi pomognete, hoću se ženim, pa skupim za svadbu nešto sitno ako imate. Sitno, srećno ti bilo. Šta da radim sa 30 dinara? Prosjačenje je težak posao. Pa nisam ja prosjek je. Idu, Đuro, brate moj. Pa gde si, čovječe? Ja.
Kakve fenomenalne kosti lice imaš. Čoveče, kako to ranije nisam izvalila, a? Ti si pošla s tim kesom, šta si tu neki sveće, a? Sveće, da. Ne mogu ti kažem sve više lično. Dobro, nisam. A mogu te pitati nešto, mislim, nije ništa lično, a bi mi spasila život. Kaži, znaš da ja volim da spašam. To, vrati moj. Evo, malo mi glupo. Ajde, reci bre. Ako ti nije prka, mi pozajmiš 10-20 evrića, može i dinarom vraćam do ponedjeljka, a? Može, naravno. Majke ti. Majke bre. Jesi carica, majke mi, idi bre, Do ponedjeljka ti vraćam, majke. Ne moraš da mi vraćaš, ali moraš da mi pozeraš. Može, ali sad ne mogu, sad moram da žurim. Ne, sad dođeš kod mene, ja imam fenomenalnu rasvetu i napravimo portrete i to je kompenzacija. Kad god hoćeš, kad god hoćeš, dogovoreno, ajde. E, Đuro, pa nisi mi obećao. Obećao sam ti, obećam ti, samo sad ne mogu, sad moram se ženim, Dečko, brate, izvini, znaš gde si i za Požešku? Koji bre? Požešku. Požešku. Piju jebe moći. Jel ti znaš da ovo više nije destilo? Ajde, ulazi dok sam nisam predomislio. Popiješ nešto, a? Ne pijem, ću pivo. A? Evo, ja častim, a? Ajde, jedan viški, bre, budi muško. Pa popi nešto u pičku, mati. Mogu da sedem pored tebe, mislim, neću te smaram, znam da si umorna posle nastupa i... Samo ti kažem da si bila fenomenalna. Mislim, kad ti nisi fenomenalna. Hteo sam da dovedem Branka, ali kapiram, ovi smarači na ulazu ga ne bi pustili. Kog Branka? Mog Branka? Jel to on poslao? Pa našeg Branka. Našeg psa Branka. Se sjećaš ti koliko on bio smešan kad smo ga našli ovamo, pa kad sam ga doveo u školu, pa ti si mu dala ime Branko. Koji sam ja idiote. Brate, može krpa. Samo ti kažem da ti nisi idiot. Nemoj tako da govoriš, ti nisi idiot. Ti si bre lepa, ej. Ja ovde dolazim samo zbog tebe, inače... Ti ovo mesto baš i nije u mom fazonu. Kapiram bre, šta hoćeš ti? Hoću da otvorimo hotel zajedno, hotel za kučiće. Ti ja bismo čuvali i izdržavali ove kučiće ovih lovatora, a deo novca bismo ulagali u azil za ove lutalice. Ha? Ovo mi ne zajebava. Ej, Kiki, bila bi srećna. Majke mi. Bila bi slobodna.
ti imaš neku robu? Pa daj, daj da nasečemo. Kiki, ja sam došao. Došao sam, tu sam. Hoću da budeš moja žena. Ne mogu da te pratim. Možemo mi da se sklonimo nekad, mislim, da budemo sami. Imam nešto jako važno da ti kažem. Pozadi ima sobica. Ajmo. Moramo da platimo gazdi za korišćenje magacina. Nije prke, imam 1000 dinđe, to okej? Okay. 50 evra jebi ga, takva je cena. A nemam trenutno kod sebe. A mogu da nabavim? Nije problem, mogu da nabavim. Samo ne znam, do kada si ti ovde? Smena mi do 4. Okej, okay. Majstore, daj još jedno piće ovde. Samo nemoj da mi zapališ, ja dolazim. Imate bombonjere? Ovde su na čokolade. Onda nema. Đuro, tebe čekam da ti jebem amaru pičku. Kurilo mala! Stani bre! Stani bre! Stani, Đuro! No, stani bre! Mogu te, Juri, večno, stani! Gde ćeš pići? Šta je sam? Šta je sam? Da ti se jebaš? Koga ti misliš da ispališ, a? Pa glavu ću da ti polupam! Hoćeš paćoti za džabe, a? Hoćeš paćoti za džabe? Šta da ti radim, bre? Ajde, pičko, tuci kad ništa drugo ne umeš, ajde! Jebem ja! Da jebavam se, Kizo, brate, koji ti je kurac? Da jebavam se. Evo, brate, vratit ću ti sutra, majke. Sutra? Pa za tebe ne postoji sutra, bre! Evo, da jebavam se, majke, evo, samo dobre pare od ovog gazila za kučiće. Jebali te, bre, kučiće, bre. On čuva kučiće. Ajde, laj, Davidu. Ajde, laj. Laj, pičko, mala! Laj, pičko, lino, mala! Laj, pičko! Ajde, pičko, lino, mala, laj, bre! Av! Aj, skidimo cipele pa da palim. Vidi, smrde me cipele. Kome ja sad ovo dovodim? Aj, palimo. Mali je retar. Ja sam baš slab na njega. Se bacaš po točkove, jeli? Se mangupiraš, bre, ajde ustani! Ustani, bre, gore, ajde! Ustani, bre, gore, mangupe! Nemojte. Šta mi izigravaš, bre, ovde? Mangupa nemojte. Nekog, jeli? Nemojte, nije mi dobro. Vidi, bre, šta nemojte si mi uradio, pogledaj! Nemojte. Pogledaj! A krv! Krvovi me! A gde su mi cipele?
Izola si me iz cipela. E, ajde, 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 vozim tu urgentni, ajde. Ti kakav urgentni? Sa vam urgentni ne znate da vozite auto, policija. Nemoj, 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 molim te da zoveš policiju, nemoj, molim te. Pa za šta će sutra da me urade? Pa ima da me razapnu po novinama koji su sa Hrist. Tu, ala, baziš na alkohol, pa ti si mrtva pijana, bre. Nisam pijana, šta, nisam ništa pila, šta? Pa ti si gotova. Da, sam popila, popila sam 2-3 šampanjca. Policija! Nemoj, molim te, policiju, pa znaš da će da mi zuvaju šesticu, znaš kaki svoj. Zasela si mi život, si mi zasela, upropastila si, ja sam išao na sastanak, kasnim bre. Daj mi pare za taksi, kasnim. Nemam, nemam pare, kakve pare bre, pa nemam pare, odakle mi pare? Dobre, nemam pare, ajde, ja ću te vozim, ajde. Ti da, tomu auto da idem bre, si ti normalna bre, ležim se, kako si pijana bre, nemoš sa nogama da stojiš bre. Si bre normalna bre, daj mi za taksi pa da idem, ajde, daj, čuli, nemam bre pare, nemam pare. Nemaš pare, pa kako auto voziš bre, sram te. Policija! Dobro je bre, stani, čekaj. Koliko ti treba? 50 €. 50 € za taksi, pa jesi lud? Policija! Dobro bre, dobro, stani. Stani. Evo ti 50 €, evo ti 50 €. Govno jedno malo, tu! Pička ti materina. Kradeš pare od poštenih ljudi što pošteno rade. Govno jedno malo. Jebaću ti mater! Tu! Stari. Evo. Ovdje nema 50 € bre, alo? Ima. Poslednji kurs bre, alo? Ima. 50 €, alo? Gde si, mačko? Evo, blej! Kako kik? Do jaja! E, baš mi drago zbog vas dvoje. Sobica. Okej, okay, ajmo. Ja idem prva. Da. Ti sad čekaj minut pa dođe. Okay. Čovjek i žena su jedini problemi svemira. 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 Sedi ti pored mene ovde. Ovako mi je lakše da ti popušim. Ne, bre, jebote, ne! Pa ne, jebote! Samo nemoj da me biješ po licu! Sti bre, normalna, bre! Pa ne bi nikad digao ruku na tebe! Ja sam došao da te čuvam, jebote! Šta radiš to? Što se skidaš? Ne, nemoj da se skidaš! Pa nemoj da se skidaš! Pa nemoj da se skidaš, jebote, što se skidaš! Čekaj, bre,
Sedi, sedi, stani, stani, stani! Nisam vidovita, ne znam šta te pali. Kaži šta hoćeš. Kako šta hoću, bre, pa hoću... Hoću, bre, da te vodim odavde. Ti bandur? A nisam, bre, ja sam Đura, ej, Đura, ej! A mi se kao znamo. Kako se ne znamo? Znamo se iz srednje škole, jebot. Znaš kako puta smo ti i ja se zajedno igrali sa kučićima? Znaš kad si mi ti jednom rekla da misliš da si u prošlom životu bila pas? Hoćeš da ti budem pas? Ma ne, bre, ne. Volim te, ej! Vidi kako mašem repom. Volim te, jebote, kako ti to nije jasno. Volim te, ej! Ja se toliko radujem kad te vidim. Kapiram da je jedino logično da se ti lepo udeš za mene. Da onda ja budem non stop radostan, vidi. Nemoj. Nemoj, jebote. Pored mene ti ne bi falila dlaka sa glave. Znaš ti kako ja tebe volim? Ej, udaj se za mene, jebote, udaj se za mene. Biće ti dobro, verujem, kad ti kažem. Jebi! Jote, odjebi odavde, ubiću te! Ubiću te! Odjebi odavde! Odjebi. Izvini, evo ja idem ja. E, nisam tako mislila. Izvini. Izvini ti, evo. Nema veze, zadrži to za tebe. Ajde sad da popiješ nešto ko čovek, evo ja častim. To nisam ja, to je neka lepa. Ko ti to uradio? Pala sam.
Dobro je. Jebaću joj majku. Miri se bre. Slušaj, ne moraš da sudeš za mene, a moraš da pođeš sa mnom. Dečko, meni ovdje ništa ne fali. Alo, slušaj, neću da te biju. Smiri se, bre. Pa kurčeve za pare i neću da misliš da je sve što je dobro dolazi u gramima. Pusti bre! Jebaću vam majku! Šta ste to uradili? Stvarno ste idioti. Aj, pustite ga. Dođi, mali. Si dobro, a? Češ ti zovem taksi? Ja ću ima. Nemoj. Evo ti lova ti u džepu. Za taksi. A? Nemoj. Vidjet ćeš super. Do svadbe će proći. Super si. Ajde. Terase, da. Tako volim da sedim, lepo mi je. Super mi je, ono do jaja mi je da sedim, da obožavam da sedim na ivici, da. Zato što hoću da se ubije, majmune. Da, zato što me niko ne voli, niko mi ne drži obećanja koje mi daje. Evo ti, na primjer. Zbogom, Bojane. Radiš, bre, to što radiš? Pusti me sad! Ne, bre, jebote, što će se ubiješ? Koje su ti to glupe klinačke fore, bre? Šta da kažem Boži? Nećeš ti ništa da mu kažeš. Ja ću da mu kažem da sam se nesrećno zaljubila u tebe. I eto. Šta se ti foliraš da te ja ni malo ne palim? Slušaj, Hana, da ti kažem. Neću da te slušam. Neću, zato što ćeš opet da mi pričaš da me doživljavaš kao dete koje znaš od vrtića. Zajebi me toga više. Sam znaš da smo fenomenalan par. Pusti se malo, bre, što se kuprcaš, bre? A, ti si nešto gadno istripovala. Znaš, mi ne možemo da budemo zajedno, nema šanse, jel kapiraš? Slušaj, ja imam jedan fenomenalan plan. Čula sam se sa mamom i ona nema ništa protiv da se ti preseliš kod nas. Možeš i mi to da povediš. Da, mama obožava klince, ajde. Halo, bre, šta pričaš, bre, kak... Šta miru mešaš u ovo, jesi ti čitava, bre, šta ti je, jebote? Šta majka, ej, bre, 5 godina ti dolazim u kuću ovde. Na slavi ste mi bili, bre, u taka skod da budem, pa stvarno. Sviđa ti se, priznaj, a? Ti se dopada? Da. A sviđa ti se ova haljina, a? Svaki put me tako gledaš kad je vuče. Zadnji put kad sam je obukla, kad smo bili kod tebe, ti si mi rekao da sam lepa. 3 puta si mi pripalio cigaretu, jednom si me kao ispod stola slučajno nogom udario. Ej, tad sam osjetila da je ovo nešto posebno, ono... Ček, polako, pa šta ti je, bre, Hana, jebote.
Ti si potpuno prolupala, bre. Šta je tebi? Treba da pričaš s nekim stručnjakom. Ja ne znam šta ti kažem. Šta hoćeš, da mi upropasti život? Hana, bre, ćale mogu da ti budem. Ej, vidi, slušaj me, molim te. Ti si mnogo lepa devojka, stvarno. I sigurno pola kraja ono otkida za tobom, ali ovo što si sa mnom zamislila, to je malo nerealno, znaš. Ti si Božina ćerka, jebote. Šta radiš to, bre? Aleksandra, Tijana, Jona, Sonja, Sanja. Daj mi telefon, Meni ti je ono enciklopedija ženskih imena, jebote. Ceca 1, ceca 2, ceca Mukica. Muškarac koji poznaje više od jedne cece 100% impotentan. Daj mi, bre, to vam. Vidiš što me ti teraš da pravim sve. Daj mi to, bre. Evo ti telefon. Ovaj... Hoćeš da zovem moju sestru? Bojana te mnogo gotivi. Možete praviti društvo, možete da pričate i to. Ne, ja ne gotivim ni tebe, ni nju. I nosite su tri lepe pičke materine i ti i ona. Majmune, jedan majmunski, pročito si tu pola knjige i voziš tu nekog džipa i misliš da si faca zato što znaš 10 vrsta viskija, bre. Bolje ti je, a? Ajde, vidimo se. Ćao. Gde si pošao? Bojane! Ti normalna, bre, budalo jedna. Mrš u pičku materinu. Mrš ti u pičku materinu. A gde ova mala jevote? Šta ti je, Hana, nisi progovorila od kada si došla? Razna sam. Pomirit ću. Neću. Slušaj. Rešit ćemo ovo kao što smo rešili sve do sad, razumeš? Napravila sam potpuni šov. Dobro, a kad ćeš ti da odjebeš tog motorca? Kako da ga odjebem, čovječe? Ha? Ja osjećam da smo mi stvoreni jedno za drugo. A ti on mene kad odirne, ja tebi ne mogu da opišem, on mene, ja u životu to nisam osjetila, on mene kao se sva naježim. Ja se potpuno pretvorim u pravu ženu i znam da sam ja ona za njega. Samo ja, razumeš me? Mm-hmm. Ušte ne slušaš. Slušam te, jebote. Kad će da kažeš ženi? Ne znam. E, onda moraš da mu daš dupe. Molim? Šta molim? Momentalno dupe da si mu dao, razumeš? Šta pričaš to? Šta pričam? Pa to ti je ključ za svakog muškarca. Daj, molim. Pa, sve ove devojčice, gdje je ova mala? Dođi, Marija, dođi, mala. Marija, molim te, brate, pa zaboga. Brate, hoćeš da kupiš kabel? E, hoću, brate. Sve ne, neće da kupi kabel, odjebi narkomančino je. O, što si opasna? Opasna sam, brate, je. Ajde, idi se, imam opasna. Polazi, bre. Ajde, dođi ovamo, ajde. Znaš što me nervira, krete. Malo si skuliraš danas. Pa ti skulirala sam se, e. Sam dala para za depilaciju. A kad sam ja to tebi ispalila? Nisi nikad. E, zarasla sam do jaja. Tebi ću da otvorim pansion. Dobar dan. Dobar dan. Ma rešit ćemo to. Rešit ćemo, ne vrem. Zaći ovo mogu. Ma daj. Okej. Mir, niko e, ajde, nije kriv. Ajde, zvači, ava, pa ava, ava. Važi. Ja sam mirna krava, koza, sve sam, izvini. Prvo šta radiš to? Drugo, otkud ti ovde? Sa čokoladom i malinama, pa to najviše voliš. Šta hoćeš ti od mene? Da mi priznaš. Šta bre da ti priznam? Da se plašiš mog tate. I da zato nećeš da budemo zajedno. Vidi, ne plašim se nikoga.
A tvoj Ćale je super tip. Da mi nije dao lovu, nikad ne bi završio ovo mesto i nikad ne bi otvorio klub. Ti si mu dužan. Evo ja i ti se venčamo. Ej bre. I neću morati da mu vraćaš dug. Pa ja ne bih. Hvala. Što tebi smeta kod mene? Smeta mi što bacaš tanjire s prozora na mene. Ja nisam htjela da te pogodim. Htjela si me. Pogodiš da se nisam izmakao, sad bi bio invalid. Nije tako. Nije. Tako. Jeste, tako? I ako ne prestaneš da praviš sranja, ja ću morati ozbiljno da pričam sa tvojim tatom. Znaš, smiješ se. Šta ti je, bre? Alo. Alo. Ej. Bičić, beži, što nam je to. Halo. Da, pa evo kancelarija, da. Ovo, pokupit ću ga ja predveče. Okej. Okay. Ne brini, ajde. Ajde, ljubim te, ajde. Vidimo se. Mislim da je vreme da kreneš, imam posla ovde. Ja neću da ti smetam. Samo ću da te gledam. Nećeš da me gledaš, nego ćeš da kreneš. E, neću. Šta je bilo? Neću. A izlazi napolje. Ajde, bre, izlazi napolje, nemoj me nerviraš, bre, ajde. Ubiću se. Ubi se, boli me, kurac. Boli me, kurac. Pogledaj sličicu. Ovo mi je već treća zebra. E, kupit ćemo mi milion čokoladica i albumi, polepit ćemo sve sličice. Ali ovo da bude naša tajna, nemoj da kažeš mama i tati. Ajde sad, pokupi ranac. Bojan danas ima neki sastanak pa mi je rekao da ja dođem po tebe. Baš? Ajde. Tako zabaci. Sekund samo. Bravo. I ono s očima moja. Ono, ovo je to. Ko lutka si slada. Sad ću da dođem. Za 15 minuta. Pa tata, ne moraš da vičeš, pa kod Haneša. Ej. Zdravo. Ćao. Ti okej? Jesam. Vidiš šta mi je Hana dao? Ubre, super. Ajde, čeka nas mama, idemo kod konverzne na večeru, moramo da... Baš teta što ga vodiš, sjajna nam je bila. Doći ću malo kasnije. Hoćeš da naručim picu ili nešto drugo? Ne, ne, idemo na večeru. Oko 10. Okej. Okay. Ćao. Raspad od žene, ono, kiki je, ne razumijem šta će mu uopšte. Neću čuti više, stalno čutim ja nešto. Ćao. Ćao. Ćao, Kenuma. A daj, Mladene, siđi. Pa ne mogu, vrti mi se. Sama sam Gajbi obećao si. Pusti me, Marija. A zašto ne zovete policiju? Izdepilirala sam se. Sakuni se. A majke mi. Kako kreten. Šta je bilo s Bojanom? Zajedno smo. Sam ti rekla. I, slušaj, ovo su sve sveće koje sam uspod ukradila. Bravo, atmosferica ovo.
hvala ti. A mlade, ne siđi, molim te. Što radiš, bre, ti tu? Pičko jedna! Ti normalna, bre! Sini, molim te, stvarno nisam. Jeste li doručkovali? Jesam, jesam. Hoćete vode? Neće, dobro sam. Prošli put sam pao nesta, a sad sam u redu. Dobro, ti znaš da je ovo na dobrovoljnoj bazi. Da, znam, nego hoću da pobedim sebe. Aha, dobro. Elja!
Ogi! E, gde štekir? Izvinite, gde štekir ovde? Gde si do sad, pičku jednu? Evo ovde, ali ne možete tako da upadate, mislim. E, odlično. Stvarno. Gde sam ja? Gde sam ja, izvolite? Gde si do sad? Gde si ti kad se najbolje stvari? Jesi. Izvinite. Ma, ko ste vi? Ja sam Ogi, drago mi. Ja sam njegov najbolji ortak, došao sam da mu čuvam strah, zato što svaki put kad vidi krvo, nesvesti se, sad to forsira daje, ne znam, nije li bilo. On je budala. Divan, divan vam je ovaj film. Divan. Jeste sigurno dobro? Ja sam sigurno. Evo ja ću. Evo izvolite. Divan vam je drugo. Reco. Šta? Čuti samo malo, kad te molim, video sam iglu. E, tamo pusti to malo, te raspoloži. Šta je ovo? Imaš tu jedan filmić. Kakav filmić briše? Pa sa tvojim sanjem u glavnoj ulozi. Tvojom ljubavnim ženom tvojeg života i budućem majkom tvoje dete, jel tako? Mojom najboljom drugaricom. Okej, okay, kako ti kažeš? Šta je, lovo, a? To. To, a? Mm, pusti. Čekaj, i... Sad. Šta je? Ne prevaljaš da tip ima bar kod na kurcu. Šta je bilo? Ja bih ga reći, ja sam ti lepo rekao. Dok se ti nečkaš, drugi ne badaju. Sestro! Sestro! Samo mi skini to, kao spolim. Kako da vam skini? Skinite mi, skinite, samo skinite brzo. Evo, dobro, polako, samo skinite. Samo skinite. Brzo, dobro, okej. Evo, zaustavio sam, ajde. Reco! Brate, jesi vidio Sanju? Koga? Jesi vidio Sanju, brate? Koga? Ma jedi gom. Brate, jesi vidio Sanju? Bar kod Sanju. Samo danas smo snimili. Brenjo! Beljo! Hoć kupiš kabal? Reljo! Beći. Reco! Relja! Al se osondirao. Gde mu veštačko disanje? Ne mogu, brate, zašto mi nešto na usta? To, ljubi ga. Nema šanse. Ništa, bre, ne znate. Šta ti to? To je Sanja. Ajde, valjda. Ja, saki mi ruku, kad te molim, saki mi ruku. Renjo, kupiš kabel. Ajde, očisti mi to nekako, molim te. Naravno. Očisti mi to, nemam pojma, očisti mi samo kad te molim. Evo, maramica. Jesi završio pičku materinu? Evo. Ajde. Jesi završio? Jesam. Jadi govna, bre. A gde ćeš sad, Relja? Dođi vam, bre. E, da niste morali, ne, ne, ne. Ko je? Mare, Relja je, otvori. Ko je Relja? Mali Relja, što sam te vodio u bioskop, se sjećaš, a? Da smo gledali. Alo, moli, nemoj da me zezaš, gledali smo vampire, otvori mi vrata kad te molim, ajde. To je bio bez veze, film. Alo, moli, jebaću ti mater, otvori mi vrata, nemoj da me zajebaš, kad te molim, e. Ma ko psuje bre, pička ti materina, otvori mi vrata, ali me čuješ? Dobro, ajde, zovi Sanju, ajde. Tata mi je rekao da nikom ne otvara. Pa jebote, tata, otvori mi vrata, mali, nemoj da me zezaš kad te molim, e. Idem ja da... Mali, otvori mi vrata, jebaću ti majko, ali me čuješ bre, mali. Alo, ej, slomit ću te, ej. Znam da gledaš porniće, reći ću, otvori mi vrata bre, mali, nemoj da me jebeš bre, me čuješ? Jeba, jebaću ti majko, znam da živiš, jebaću ti majko, pičku. Dobar dan, gospođo. Šta gledaš ti? Ajde, mrš unutra. Ma, boli te, kurac.
Jebote, gledaju ceo dan. Izvini, teo, ko ti je kurac, jebote? Ko ti je kurac? Šta ko mi je kurac, bro? Ja tvoj retardirani brat mi je teo da mi otvori vrate. Jebem u sestru, jebem. Šalim se. Jebam ti mater. Marko, jebam ću ti majku pičku, bre. Debilo, bre, jedan. Mali je debil. Što čuvaš ovo? Bolje čuvaš hrčka nego njega. Ti ga retard, on je retard. Mali je retardiran. Ne mogu da verim. Znači, ne mogu da verim, popizdeo sam, jebote. Što nema ovde ništa. Nema ništa. Kao što sam rekao, boli te kurac. Kada čuješ, boli te kurac, znači boli te uvo za ovaj, me razumeš? Šta jesi, zbog toga morala da isključiš mobilni, a? Aj. Morala sam isključiti mobilni, morala sam da se skinem sa smrljivog fejsa. Zato što neće da sjašu ceo dan, majmo. Strašno, brate, kakvi retard ima. Kod njihova sestra i majke nisu pušile kurac, bre, pička i materina. A boli te kurac, znaš? Da. Boli te kurac, znaš? Ja ozbiljno jebote, boli me kurac. Stvarno me boli kurac, mislim. Šta, to što oni misle o meni, to je njihov problem, tako to nije moj problem. Evo tako? Tako je, bre, boli te kurac, bre. Ti radi ovo, a? Basic, bas, raspoc. Šta je ovo, onaj tvoj nožić? Nožić. Jebote. Nožić. Nožić. A taj tip i to, mislim, ja ga ja znam i to. Nebitan je tip. Pa dobro, nebitan, ali ga znam, ali ga poznajem. Nebitan je tip, nebitan je. Tip ko tip. Jebate, on je faca sad. Koji mi je kurac bio, nemam pojma, jebate, ne znam, nije ošto je moj tip. Nije moj tip, nego me majmun me, to je, majmun me muva godinu dana me muva, razumeš? I onda sam dunula dva pivaća. Da ti makar bilo lepo? Pa bilo mi je lepo. Jeste, bilo mi je lepo. Šta sad? Pa šta te onda boli kurac? Evo, ćeš idemo večeras kod Marijana rođendan? Pokažemo seljacima šta je elita, boli nas kurac. Ne mogu večeras. A taj tip, ono, radi on negde, šta, mislim... Tip ko tip, jedan kres i ćao. Ču gledamo neki film? Ajde posle, možemo da gledamo neki film. Ali mogu sad, odmah. Umorna sam, a. Dobro, da ću palim, a. Ne, nema problema, evo. Ti si moj car. Ti si moja carica. Beži, ajde. Ajde, moram da palim. Idem kroz prozor da ne bi sreo ovog tvog brata debila, da mu ne bi jebao mater. Pazi se, Relja! Prijatno doviđenja, komšinice. Može lopta, Seko? Gde si recao, si se skulirao malo? A? Ne nemaš ti možda isti tauviran kurac, a? Pa pazi, hteo sam, a mnogo velike radne površine, pa ne može. Znaš možda koja, a? Ne. Kako ti da rezaš, ti si glavna tračara, bre, a? Pa pazi, brate, ja bi ga prvo tražio u Maxi, znaš, kontam da je više kupi leba, pa na kasi bilo samo pip, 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 ajde, kako se da pip. Malo dvoje, nemoj sereš, bre. Šta je bilo? Nisam tebe rekao. Slušaj me, romantik. Pričam ti, smiri se, ne treba ti batali tu ravu, šta ćete, ajde lepo da pucamo slinovo kao igramo futbolicu, užijemo i idemo posle na pivo. Ma grče, ti da si nekom onako pušio kurac, ona bi te prvo branila, znaš? Da, ali ja ne pušim kurac glupim skejterima, to je razlika. Kakvim skejterima? Šta pričaš sad, majke ti? Ne znam, brate. Sumnja se da onaj crni veliki, ne znam kako se zove. Koji crni? Onaj Žile? Žile. Dobro. Ja sam ti rekao da jedeš govno. Nisi rekao da sam... E, sad ti kažem. Stoka, peder, budala. Vamo si krenu, reco. E, slušaj, samo lagano s njim, znaš. Jedi govno. Nemam mnogo da ga biješ, samo ga vaspitno prešamaraj ovako. Skejter daj, reco! Thank you.
je, bre, kurac, bre, majmanija. Statičko, a? Šta je bilo? Šta je bilo, bre, a? Nemoj s getom, nemoj s getom! Čekaj, čekaj, pičke, šta je? Šta je? Čekaj, bre, ti imaš li to viran kurac u pičku materinu? Pa te, bre, to ne lik što je prso zbog ribe. Što safta, bar kod. Ste videli snimak? Ega, digom. Ne, brate. Njega čuvam za kraj, jebi ga. A ko je u pičku materinu? Ja sam čuo da je ovaj Kize iz teretane. E, jebi ga, brate. U pičku materinu. Izvini. Ćao, majko. Ne dođe sutra. Šta je bilo, Brečko, a? Ne zajebavaš, bre. Alo, mali, diš se, bre. Alo, mali, diš se, bre. Šta je, bre, a? Mnogo si lud, znaš, a si gotivan. Cenim ja takve srčane klince. Možeš samo da mi vratiš bitvu kad te molim? Šta će ti kad ne znaš da je koristiš? A jebi se, bre. Vratiću ti ako mi kažeš zašto si me napao. Pa ne prodaj me ovde nakit, jebote. Ovde nema love, nema pljuga, bre. Nema ničega. A sprave da mi kradeš, ovo je glupo. A što tetoviraš kurac i snimaš klinke, a? Što želim, bre? Tetoviraš kurac i snimaš klinke. Čekaj, mala Sanja, misliš? Mala Sanja, mala Sanja. Čekaj, ti to sestra, bre? A nije mi sestra, bre, nego... Pusti, bre, to mali. Ne čuva se Rava, nego žena. To što ona radi s njenom pičkom, to je njena stvar, bre. Dobro, bre, kizavio. Ti si mislio da je imam takav kurac? Dobro, man! Rekao sam ti da to nisam ja na snimku, bre! Leži, bre, tamo! Šta je, bre, bilo, bre, pičko, a? Smiri se, to nisam ja na snimku, ćeš da prestaneš da se koprcaš, bre! Pa ko je onda u pičku materinu više? Otkud znam, bre? Đura Kučkar, bre. Šta, Đura Kučkar? On se hvalio da je Karoj, bre. Đura Kučkar? E, njega ću drokam, njega ću u mater, pičko. Aj, bre, ne seri, mali, bre. Mali, ti se zajebavaš s tim. To uopšte nije zajebancija, znaš? Ja se uopšte ne zajebam, vrati me da ga rokam. Posle... Bio sam ja u zatvoru, ali mnogo zajeban. Ti si, bre, za fakultet, nemoj da se sereš, bre. Što, ja sam baš za zatvor, te ja sam ovako mlad, brzo ću ja to da odležim. Ajde, ne seri, bre. Mali, bre. Mogu te zamoliti nešto? Reci.
Možda mi pokažeš kurac, Ketamar? Dobro, bre, Kizo, idu pičku maternu jebote. Možeš samo britvu da mi vratiš, Ketamar? E, hvala ti što si očistio, brate. Nauku sam se na prozor, jebih. E, idemo kod Marije na rođenje. E, super. Da. Ja sam oko okej, a? A? Ja sam okej oko. Pa možeš, što si sa rukom? Ništa, ništa. Dobro. Mi je dobro ovako. Super ti. Samo ti malo, nisi lepo vezala tu mašnicu i to. A, ovo, ajde pa zavežim. Okej. Okay. Izvini. Izvini, molim te. Čakaj, Relja, jesi ti moj najbolji drug? Da li si ti moj najbolji drug? Najbolji drug? I hoćeš ti zauvek da budeš moj najbolji drug? Do groba. Jesi vidio Đuru? Frelja, spusti me dole! Mladene! A? Jesi vidio Đuru? A brate, otišao je s Filipom u fabriku bez mene. A šta je i Đura pušio nekom, a? E, brate mi telefon, brate. Alo, rec, rec, alo. Igra čovjek i igricu, brate, za malo rekorda pređe. Jebote, koji ti kurac? Šta, ko bi je kurac, brate? Mislio sam da imaš istetoviran kurac, jebote. Ko ti je, bre, to rekao? Šta je ti to snimao i rekao? Aj, ti slušaš sve što se priča. Da možeš da meni snimao i rekao da ti voliš da karaš babe, brate, pa ti... Aj, rekao da ti karaš kučiće, brate. Ej, jebem ga, usta drogirana. Pip. Pip.
Imaš nešto za želudac? Nešto za želudac? Apoteka je preko puta. Dobro, bre, daj mi jednu Coca-Colu bez leda i limuna. Šta te muči? Šta me muči? Treba da ubim nekoga, nemam pojma koga. Puno te razumem. Doneli pivo? Kasnili. Obećali za sutra. Pa si imao za večeras? Nisam. Pa ja ću da ga menjam. Gde sam, u klubu sam, jebote, gde sam. Ajde, ajde, imam se neki težak dan, pičko mater, smorio sam se, a? Ma da, požuri, požuri, mački te. Uzmi taksi, dolazi, čekam te. Ajde, ajde, brzo. Ej, šta je? Halo mi, šta ti je? Ko je to? Samo. Nemoj da me deš, zaključu te kozeca, materi. To zašto, brate moj? Pa zašto, bre, šta ti je? Samo tako ću ti. Pa nemoj. Šta zašto, a? Nemoj ništa glupo da radiš, molim te, ne znam šta ti, šta sam ti radio, bre? Samo mirno, molim te. Vidi ovo. Vidi ovo. Šta je to? Vidi. Ne znam. Ne znam, brate, nemam pojma, nemoj. Kako, bre? Nemoj, bre. Pa nemoj, bre, imam ženu u kući, bre, imam dete, malo imam sina, bre, klinca. Kad te molim, bre, nemoj praviš gluposti, bre, šta ti je? Pa nemoj, bre, nema smisla. Nemoj, bre, kajaćeš se i ti, glupo je to. Glupo je to da radiš, bre, nemoj, bre, molim te, skloni mi to. Nemoj, kad te molim. Imaš te klove ovdje, daću ti sve nosi, ozbiljno. Skloni, čoveče, nemoj to da radiš, molim te, bre. Šta ti je, bre, šta sam? Pa ko si, bre? Idi, bro, u pičku materiju, jebate. Šta? Koji kurac, bro? A vater? Dečko! Brate, ej, znaš kako se stiže do Banovog brda? E, ideš ovde levo, pa ideš pravo. Ej, ne mogu da upamti, jer te ne mrzi, kreneš sa mnom, molim. Pa jok. Ajde, upadaj, ajde, molim. Brate, meni je ovaj centar, ovo, ništa mi nije jasno, majke. Ja sam s Novaka, znaš. Sve preko reke, nama je totalno lepo. Nisam svraćao, znaš kako.
Bila takve vremena, ne mladi, nije bilo love za grad, znaš. E, su fazonu možda da stvarimo, a? Češ Besić? Imam Besić. Pazi! Si dobro? Evo. Šta ti, brate?